Saznale su se haotične stvari pred sam kraj realitija Zadruga 3. Ovo nikako nije očekivalo od Marka. Jelena Pešić, Mensure Drpašić, Bora Santani i Milica Kemez su nastavili da raspravljaju o tome ko je pokrenuo priču da se Marko Miljković predozirao kod Mine Vrbaške u stanu. Milica je rekla nemoj ja da pričam ko se kad i gde je predozirao, onda su rekli da će postaviti pitanje ko se predozirao, rekao je Bora. Jelena i Mensur su hteli da ukanale Marka Miljkovića, zaurlala je Milica Kemez. Ja sam samo rekla Milici zašto drugo ne kažeš šta mu pričaš iza leđa koga je tukao u stanu. Ta priča kreće od Milica, a ne od nekog drugog, vikala je Jelena. Znači, pored predoziranja bila je neka tuč. Jer vi vidite šta je Jelena uradila sa jednim pitanjem zašto si htela ovo, jer sam rekao da nisi tako fina, jer sam dirao tvog Mensurića. To govori o tome koliko si ti podmukla, rekao je Marko Jeleni, time udario na nju kao i na Mensura. Milica je uvukla i momka iz svog i sve drugove u ovu priču, ovu glupost i ovaj problem, rekao je Mensur Jeleni. Ovo nije smelo da izađe u javnost, dodao je on.